Dobar dan! Kako ste, čka Izo? A kako ću biti? Aj, ništa me ne pitaj. Morao tamo do broja 38 Bela mi izbio poplavljena cijela vertikala. I ne mogu proći od ovih nekih pedera što hodaju. Blokirali mi grad cijeli, saobraćaj, ne mogu parkinga naći. Pješke ne mogu proći, Bože, sačuvaj. Ja ne znam ko ovo dopušta, ma ja bi ovo sve... Pa dobro, čka Izo, ali to je jedan dan ugodni, treba i oni podsjet na svoje pravo da budu ravnopravni građani ovog društva. Joj, nemoj mi ih branit životati. Kaka prava, kaka to oni prava nemaju. Eto šta ja imam veća prava od njih. Neka ljubi kogod koga hoće, ali u svoja 4 zida. Jes platio kiriju? Jesi. Održavanje? Jesi. Eto te radi šta hoš. Ne moraju svi znat da si ti peder. Čka Izo, ne kaže se peder nego gej. Ja nisam gej pa sam krenuo na paradu ponosa da podržim ljude. Pa ja. Nisam mali znao da si ti peder. Ali nisam ja gej, čka Izo, nego idem jer smatram da svi u ovom društvu trebamo imati ista prava. A i ne protestuje se na gej paradu samo za gej osobe, nego za cijelo društvo. Da smo svi jednaki, da svako može sigurno hodat gradom. Dobro je da nisi peder. Aj vidimo se mali i upamet s tom zastavicom.